A da li u ovo vreme užurbanog stila života, koji je prepun stresa, dolazi do zanemarivanja naših ličnih potreba? Nedavno istraživanje je pokazalo kako svaki peti par koji je u vezi ili braku poslednjih mesec dana nije imao seks. Šta dovodi do fizičkog i emotivnog udaljavanja partnera? Kome je seks važniji, muškarcima ili ženama? Ima li ljubavi bez seksa? Šta se dešava kada u vezi utihne želja da hormoni počnu da padaju? Zašto se vodi polemika oko ženske viagre, a ne i oko muške? I kada i zašto nastaju problemi u muško-ženskim odnosima? Mogu li to rešiti male plave pilule? To pitamo profesora doktora Aleksandra Miloševića, urologa. On je moj gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pa nema bolje teme da započnemo petak i vikend. Jutro. I jutro od ove. Od petak već sam po sebi ima neku rimu, je li tako? Tako yes. Da možemo da pričamo o tome. Ali, lepo ste rekli, znači, otuđenje je jedna problematika koja je zahvatila ljude danas. Otuđenje od produžetka vrste, da li je to svesno rađeno, da li su problemi koji nam stalno naviru, neki nas odvajaju od tog normalnog života. Mi smo sve dve godine u jednom panici od virusa neki. Sad imamo D, neki virus. Znači, to će jednostavno preći u virus gripa. Ako smo mogli da živimo sa gripom, je li tako, toliko godina, i sad bi trebalo malo da se više posvetimo svom nekom prirodnom životu, svojim nekim odnosima, nekom normalnom životu. A da vas pitam, doktor, kad ste pomenuli pandemiju, da počnemo svi da se testiramo na nedostatak seksa, kakva bi to pandemija bila? Pandemija. Jel bi to bila pandemija većih razmera? Ja gledam prema svojoj ordinaciji koliko je to gužva. Mislim, u poslednjih dve godine, tri godine, baš imamo onako veliku gužvu sa tim problematikama seksualnim i mislim da to jeste jedna vrsta pandemije. Ako kažemo da 50% žena i 50% prema svetskim podacima muškaraca imaju problem sa erekcijom, a žene problem sa orgazmom u toku odnosa seksualnog, onda vidimo da smo mi otuđeni, je li tako, to je svaki drugi par na neki način. Jel to znači da podjednako imaju problema i muškarci i žene? I muškarci i žene, da. Mislim da ja uvek govorim da smo mi slična bića prema tome. I nevezano za godine. Mi ćemo se sada usredsrediti na 40+, 50+, ali čini mi se da sve više mladih zapravo ima ove probleme. Znači, velika studija još tamo negdje 90. godina prošlog veka na više hiljada ljudi je došlo do toga da muškarci imaju u 50% slučajeva problem sa erekcijom, a žene u 50% slučaj sa orgazmom, jer smatraju da je erekcija muška i orgazam ženski otprilike neki parametar. A koje doba? Koliko su ispratenici? Od doba, znači to se gleda od 20 do 70 godina. Da, to je to. Znači život se produžio, tako da mi možemo samo da imamo sve više i više, jer život pre 70 godina je bio 50 godina prosječan, sad je 70 i nešto, tako da se mi produžavamo taj život u starijim godinama. Nismo produžili mladost. Smo produžili vek trajanja seksualnih odnosa. I kako uopšte na seks u 50-im gledaju žene, a kako muškarci? Može da se produži. Znači, to jeste jedan trend u svetu, da se popravi kvalitet života upravo posle 50. godine. Jer mi treba da živimo još 20-30 godina u tom periodu. I ako živimo totalno otuđeni, onda nismo proživjeli lep život svoj, je li tako? Jedan jedini život. Tako da se mnogo na tome radi. Moja koleginica Svetlana Vujović je čak i bila predsednik te unije svetske koja se bavi tim kvalitetima života. Tako da mi moramo medicinski da pomognemo da čovek sa 70 godina bude aktivan, aktuelan. A da li je to više, doktore, u glavi ili u nekim hormonima, u nečem što je opipljivo? Dobro, vi ste se pripremali očigledno za pitanja. Naravno da je glava
nama najvažnija, što bi rekla još svoje vremeno Karleuša, glava je najveći seksualni organ. Prema tome, sigurno glava ima veze sa svim tim, ali naše telo i naš razmišljanje je vrlo bitno da i zdravlje, naravno. Ako imamo šećernu bolest, ako imamo hipertenziju, povišen pritisak, sve to posledica nekog života našeg ili pogrešnog ili stresa koji preživljavamo, može da utiče loše na naš seksualni život. A kada uzmete vaše iskustvo iz vaše ordinacije, da li su to takvi problemi posledica glave ili posledica ovako, znači do 1900. godine Freud je pričao da je to glava, je tako, 90% je glava. Međutim, ima tu i organski, produžio se život, znači upravo to govorimo sada. Posle 50. godine se javljaju razni problemi fizički, je tako? Znači hipertenzija, šećer i to sve. I to može da utiče na loši odnos prema seksualnosti i lošiju mogućnost. Mislim da žene samim tim što ulaze u jedan menopauzalni period tamo posle 45. 50. godine isto imaju neki određeni problem u glavi. Tako, imaju i organski donekle. Ali sve to može danas sa finim terapijom, finim lekovima da se reguliše i uz savet pravog stručnjaka koji se bavi time, može da se reši taj problem da to traje do kraja života. Koji su? Do kraja života? Pa da. Stvarno? A koji su to lekovi? Pa prvo moramo da se izlečimo od šećera, od hipertenzije, od svih tih bolesti koje su glavni protivnici seksualnosti naše, a onda da pokušavamo da živimo aktivan život, normalan život i uz blage lekove koji mogu to da regulišu, da rešimo. Znači, lekovi za hipertenziju su vrlo opasni, recimo, za seksualnost muškaraca, jer obaraju i tako. Znači, tu mora stručnjaci da se obavežu da daju lekove upravo one koji ne obaraju mnogo penis u erekciji. Druga stvar, sama regulacija šećera u krvi je vrhunska stvar, glukofaž ili glioform ili već šta se koristi, može da se reguliše s tim. Znači, jedan savet stručnjaka pravog je odlična stvar. Koliko je testosteron, hormon testosteron, važan za oba pola? Testosteron je važan za muškarce pre svega, jer ga oni imaju najviše, žene ga imaju minimalno, ali postoje radovi nekih koji govore da testosteron može da podigne seksualno libido ženski. Međutim, tu je opasnost velika, to je jedna gospođa Girardelli lepo pričala, opasnost od lakavosti, opasnost od... Što također može da ubije taj libido kod muškarca, jel? Tako da je tu vrlo selektivna stvar za žene, kako ih lečiti, i nažalost za žene ne postoji ona čarobna pilula kao za muškarce. Kako ne postoji? Evo, sada se dosta govori o toj Viagri za žene i zašto se digla tolika polemika oko Viagre za žene, a nije oko te Viagre za muškarce? Žena ipak malo drugačije doživljava seksualnost svoju od muškarca. Muškarac ima taj nagon zbog mase testosterona koje ima u sebi, koju može i da dobija kasnije, posle 50. godine. Testosteron je odličan lek za muškarce da ih održe u mladićkim godinama. A za žene je Viagra, eto, zato što nisu našli pravi lek. I oni pričaju sad o Viagri. Ona može toplotu periferne krvne sudove da proširi, da jednostavno bude žena toplija u nogama, što kažem poznanik jedan moj. Bar su je tople noge, sad nisu hladne, ledene i tako dalje. A šta znači hladne noge? Pa, periferna cirkulacija. Dobro to, a da li još nešto, neko značenje ima koje utiče na taj? Ima značenje, naravno, da nema uzbuđenja, znači nema seksualnosti tu u pravom... Znači, ko ima hladne noge, ruke? Pa ne mogu tako da generalizujem. Dobro, dobro. Ali je prava stvar i za žene donekle moguće da postoji pilula, ali mislim da su žene malo komplikovanije u celoj toj priči. Zbog čega? Pa, baš zbog toga što nema testosterona. Znači, testosteron je hormon koji nas tera da budemo aktivni, da budemo moćni i tako dalje. A žena to mnogo
više filtrira. To znači da vi... Profiltrira cijelu priču i ima pristup drugačiji, malo drugačiji svemu tome. Mada, u posljednje vreme, eto, doživljamo i to da su žene postale jednake, potpuno trude se, bar da budu jednake ko muškarci, da budu aktivne, seksualno. Ajde, bar u nečemu da budete bolji. Da, budemo jednaki, da. Ja podržavam žene u svemu tome. Ali da vas pitam, evo, da se vratimo o toj ženskoj Viagri. Uprava za hranu i lekove 2015. godine odobrila je prvi lek za lečenje niske seksualne želje kod žena u premenopauzi. Pokazalo se da ADI, jel se tako zove? Dobro. Da, pojačava seksualnu želju utičući na hemijske procese u mozgu, a rezultati se očekuju nakon 3 nedelje uzimanja jedne tablete dnevno. Da li to zna, je li to ta ženska Viagra koja zapravo utiče na mozak? Odmah, već ste rekli da kod žene je mnogo važniji mozak nego... To je rekla Karleuša. Vi ste se složili. Sećate se da su mnogi kritikovali zbog toga i smevali, a u stvari vi sad potvrdiste da je žena u pravu skroz. Pa dobro, ja ne kažem da je ona loše to rekla. Jeste u pravu jer mozak u žene je mnogo važniji nego sam telesni kontakt. Naravno da postoje iritacije tačke koje su ono čuvena G tačka koja ne postoji zvanično, ali postoji neki način. Ali iz iskustva znamo da postoji. Pa dobro, znači nežnost jedna i privrženost i ženi je mnogo potrebnija nego muškarcu. Muškarac to nekako pravim razliku i mora da postoji. Mislim, toliko smo postali slični da ja se trudim da napravim malu razliku među muškaraca i žena. Muškarac mora da bude aktivniji, žena je ta koja će posesivnije da gleda na te sve stvari i mislim da u mozgu postoji razlika. Čim postoji organska razlika, onda postoji i moždana. Znači, jednostavno, sama činjenica da žena može da ima odnos seksualni i sa nekim koji ne prija, govori koliko je to različito od muškarca koji teško može baš da ima, ali zato su za muškarca izmislili Viagru i Sildenafil da on može da ima erekciju i tamo kad mu nije baš to prijatno. Tako da sigurno postoji među nama razlika i to je dobro. Tu razliku samo treba prepoznati kao... A čekajte, ovo kad kažete muškarci moraju da budu aktivnije, žene su posesivnije, što ste tačno hteli da kažete? Kako me provocirate, dobro. A ne provocirate vas, nego mi objasnite, molim vas, ja sam to shvatila na jedno, da vidim da sam shvatila... Pa sam testosteron, muški hormon, tera muškarci u agresivnost, zato su i u vožnji drugačiji od žena, je li tako? Oni su agresivni i žele da se potuku. Ali rekli ste aktivniji, niste rekli agresivniji. Pa dobro, to znači da traže više partnerki, a žene su posesivne, jel ste to hteli da kažete? Da, da. E pa znam, zato vas i pitam. Žene kad pronađu svog pravog partnera, naravno su posesivne. One žele da ga zadrže, jer znaju da ne mogu tako lako da budu aktivne kao muškarci koji to očigledno mogu i da se potuku, mogu da ubiju. Retko ste videli ženu da baš ubija, mislim. Ali kad ubija, znamo način. Onda je to, da. Da. Dakle, ova pilula koju smo pomenuli. Je li to dobro ili nije dobro? Pa, ja nisam ubeđen da žene trebaju da budu, da kopiraju muškarce. Mislim da ta različitost je bitna i mi treba da budemo donekle različiti. Muškarci često budu hendikepirani u onom trenutku kad vide aktivnu ženu koja je željna svega toga, oni onda padnu. Tako da ja bi ipak zadržao neku normalu koja je bila. Sad i psihološki taj moment postoji. Ima psihološki, naravno. Naravno, nije za džabe patrijarhat bio u Srbiji toliko zadojen svojevremeno, zato što muškarci, većina muškaraca teško podnosi aktivnu i samosvesnu ženu potpuno, tako da još uvek mi treba polako da se prilagođujemo tome da imamo ravnopravnost. Muškarcima više prija ne nego da? Pa, u principu, da. Još uvek kod nas. Znači, mi treba da se prilagođujemo i ne treba to naglo da radimo. Kako uzimanje Viagre, evo kada govorimo o muškarcima, utiče na zdravlje, utiče na srce. Često smo mogli da čujemo da je dolazilo do srčanog udara i tako dalje. Kod nas kao i sve što je problem, problem je kontrole svega. Mislim, sve mi to smislimo, kažemo, ali onda se ne kontroliše tržište, je li tako? Nikako. Znači, ja sećam, sam bio na kongresu nekom u Nemačkoj pre 20 godina i ušao sam da uzim aspirin, bolila me glava, nešto za druga.
I ona mi bez recepta nije htela da čuje žena, ni aspirin da mi proda. A vi kod nas možete na svakom tržištu da nađete i Viagru i Cialis i automatski, onda imate veliki problem. Zato što ti lekovi nisu namenjeni baš svim muškarcima. Znači, to jeste kao prezervativ, možda neka u startu dobra stvar, ali neki muškarci stvarno ne bi smeli to da koriste i treba bojažljivo koristiti lekove jer mogu da stvore određenu psihološku zavisnost. Ono što ja stalno govorim, najveći problem su mladi muškarci, znači 20 godina koji koriste te tablete, zato što te tablete su upravo smišljene... Da bi bili sigurni da neće kiksnuti. Kiksnuti, tako je. I šta će oni raditi kroz 20 godina? To će vreme pokazati, kad budu imali 50. Ali to utiče kasnije na tu erektilnu disfunkciju, na libido. Jednostavno, ja ne mogu u ovom trenutku da kažem, jer to će vreme pokazati svoje. Međutim, ubeđen sam da prerano korišćenje pornografije, tableta, jedan seks koji je na neki način prirodno nekontrolisan, nego izazvan određenim lekovima, može da utiče negativno. I ubeđen sam u to da će oni imati problem sa 50-60 godina ako dožive te godine po tom terapijom. Ta terapija nije naivna uopšte, zato što ima vazoaktivni svoj efekat na sve krvne sudove našeg tela, tako da može da izazove i srčane probleme. Prema tome, vrlo selektivno treba to koristiti i naravno da... Ko ne sme nikako da koristi? Pa ne bi smeli ljudi koji su pod kardiovaskularnom terapijom i šećerašima, opet govorimo o bolestima koje najčešće utiču loše na seksualnu funkciju, muškaraca vrlo slabo deluju. Tako da postoje neki drugi lekovi, injekcije koje deluju lokalno i te injekcije su prava stvar zato što nemaju taj opšti efekat, nego deluju lokalno, baš na sam penis i može da dođe do erekcije. Šta još utiče na taj libido, na erektilnu disfunkciju? Na libido najviše kod muškaraca preko 50 godina utiče hormon testosteron koji opet mora pod kontrolom da se prima. A pitam vas sada od tih spoljnih uticaja. Šta radimo što ne treba? Gde greše ljudi? Pa dođu do toga da... Pa mislim da grešimo prvo zato što ne idemo jedan proces učenja koji se zna kako ide osnovna škola, gimnazija, visoka škola i tako dalje, mi seksualno napredujemo tako što treba da pustimo da to život učini na svoj način. Znači, ne treba da preučimo se odjedanput sa informacijama pornografije i svih onih telefonskih informacija koje imamo, jer ćemo zaboraviti da živimo u 50. godinama, a treba da produžimo taj život. Znači, da usporimo i da se jednostavno ne bojimo ako nemamo sa 14 godina seksualne odnose ili 15 godina da pustimo da to polako nekako... To se sad pomerilo sve te granice. Da, da te granice pomerimo malo i da polako uživamo. Svaka godina ima svoju lepotu. Ako sve to preživimo jako mladi, pitanje je šta će nam ostati za one starije godine. Sigurno sam. A život se produžava. Da ste često imali priliku da čujete da kada žene govore o tome koliko muškarci poznaju, odnosno ne poznaju telo žene, konstituciju, želje i potrebe. Pa ste ovako, biološki žena je skrivena. Ona svoje polne organe kad ustane, kad stoji, nema. Je li tako? Oni su skriveni. Za razliku od muškarca koji istura svoje organe. Tako da je žena skrivena i duševno, duhovno i telesno. Njeni organi koji su vidljivi su majčinski, znači dojke, koje ipak znači neku ljubav prema deci, prema gajenju, a ne samo seksualni objekat. Tako da sami genitalije ženske su skrivene. Prema tome to govori o duši njihovoj. I to treba da muškarci prepoznaju. Da je duša ženska malo skrivena i da je treba pronaći... Šta treba da rade? Pa ne treba samo erekciju, naravno, da koriste kao jedini dokaz njihove muškosti, nego tu mnogo toga treba još... Mnogo toga treba da se čita i da se... Pa može da se uči, ali ko ne nauči na vreme. Da, njemu sad muškarcima... Pazite, cela pornografija je podređena muškarcima na neki način. I tu je potpuna hendikepija žena, namerno, ne znam zbog čega. To je po meni najgora priča, zato što se sve svodi na
erektilni penis, mislim, a nema duše. I to je ono što ne valja? Pa mislim da to je jedan od bitnih razloga, znači pornografija i lekovi koji su muškarcima omogućili da budu moćni i onda ne prirodnim putem, nego moćni na veštački način. I kažite mi, evo, imali smo na početku, za kraj još da vas pitam ovo istraživanje, da u poslednjih mesec dana svaki peti par koji je u vezi ili braku, dakle, nije imao seks, ili su to ove vrućine? Šta je to? Pa dobro, ako je to baš poslednji mesec dana, onda bi povezao s vrućinama, stvarno, jer seks ipak je jedna aktivnost koja zahteva trud i rad i na toj 37-37. Jesmo li bliži zimi? Šta kaže vaše neko saznanje iz prakse? Pa ne, bitno je da bude ovako normalno kao što je danas, recimo 28-29. Znači, bitno je da telo naše koje ima 36 stepeni, da može da odaje toplotu, da bi mi mogli energično da se bavimo bilo čim. Ako je temperatura 38-37, znači telo zadržava toplotu i svaki aktivnost fizička nas dovodi do nenormalnog osjećaja, do znojenja koje nije svrsishodno, ne možemo da odamo toplotu. Mnogo hvala, profesore, što ste odvojili vreme da pričamo o ovoj važnoj temi. Dobro.